element voda, vrlina mudrost, organi bubrezi i bešika i emocija straha. Danas govorimo o tome i zapravo započela bi celu ovu priču sa jednom Konfucijevom izrekom koju je rekao: učiti, a ne misliti je iluzorno, a misliti, a ne učiti je opasno. Znači, šta je mudrost, šta je učenje i kako da ostvarimo tu ravnotežu, eto to tome danas malo pričamo, ali počet ćemo pre svega od odlika elementa voda. Znači, voda je element koji vlada u zimskom periodu i to je period kada treba malo da se primirimo i znamo i da i životinje ulaze u taj zimski san. Znači, to je period kada treba malo više da se okrenemo sebi, da odvojite vreme koje imate i za neko učenje, za meditaciju, može i vežbanje tai čija u zatvorenom prostoru, jer vežbati tai chi na hladnom, vetrovitom vremenu, ako niste navikli na to, nije baš zdravo. Tako da moramo da čuvamo naše bubrege u ovom periodu, da se utopljavamo u periodu zime i da brinemo na taj način o sebi. I boja koja je vezana za ovaj element je od plave, tamno plave pa sve ka ljubičastoj. Znači, to je kao boja vode, u zavisnosti od njenog kvaliteta i dubine. Emocija koja vlada ovim elementom je emocija straha, pre svega, takođe emocija i stanje, neko osjećanja usamljenosti, izolovanosti, nesigurnosti. Tako da kada ovaj element je slab i kada nije dobro usklađen, osoba je nesigurna u sebe, ne vidi jasno ciljeve i samim tim nema sposobnost da i nešto možda što bi želela da učini, da učini. Opet, ako je ta energija previše jaka, osoba može da bude previše vezana za autoritete i da na neki način postane i fanatična. Ta energija vlada poslepodnevnim časovima, od 3 do 5 popodne, to je energija bešike, tada se ispacuje tečnost najviše i oslobađamo se štetnih materija i takođe to je dobro vreme za učenje i koncentraciju. Nakon toga od 5 popodne do 7 uveče, to je element to je period kada vlada energija bubrega i potrebno je njihovo jačanje i regeneracija, punjenje energije, tako da je to odličan period za vežbanje, pogotovo vežbanje tai čija. Znači, ta emocija straha zapravo označava neko suženje perspektive i ono što nju leči i kada se ona polako smanjuje, na površinu dolazi mudrost. Znači, vrlina mudrosti je izuzetno važna za sve nas, da je negujemo i razvijamo. Ona je povezana sa znanjem i zapravo misaoni proces se odvija kroz dve faze, znači kroz učenje i refleksiju. Učenje je spoljašnje, okrenuto ka spolja, to je primanje informacije, znamo svi već šta učenje obuhvata, a refleksija je znači više okrenuto ka unutra, da te informacije koje smo dobili provučemo kroz sebe i vidimo kako mi njih razumemo, kako mi njih vidimo i naravno šta ćemo da uradimo sa tim znanjem i tim informacijama, kako ćemo da ih primenimo, to je ono što je zapravo najvažnije od svega. Tako da i ova izreka, znači koju sam rekla na kraju, da zapravo učiti, a ne misliti je iluzorno, znači to je zaista nekako nema nikakvog smisla, ali isto tako ako samo razmišljate o nečemu, stvarate neke svoje ideje,
a zapravo nemate potpune informacije, to je opasno. Znači, moramo da imamo kompletnu sliku. Tako da je i Konfucije govorio o tome, zapravo o tim nekim fazama učenja i da zapravo to učenje kroz refleksiju je najdragocenije, možda malo teško, ali najdragocenija vrsta učenja. Učenje može biti i kroz imitaciju, ali to nije dobar način da učite i može biti učenje kroz lična iskustva i sopstvene greške, što je izuzetno bolno. Tako da, znači, treba da se držimo ovog procesa refleksije, učenja i razmišljanja i provlačenja kroz sebe, jer je to da kažemo, najpouzdaniji proces. Jer sama ta neka, evo i u Tai Chiju, znači kada vi vežbate Tai Chi, ima nekih ljudi koji mogu dosta dobro da imitiraju pokrete Tai Chija, znači ako su se bavili baletom ili ako su se bavili ritmičkom gimnastikom ili pokretom ili prosto neko ima smisla za to. Međutim, to nije to, znači to nije imitacija pokreta, Tai Chi je nešto drugo, vi morate te sve pokrete da provučete kroz sebe, znači kroz svoje telo, kroz svoj kroz svoj dah i onda ti pokreti postaju vaši, onda to postaje i vaš neki specifičan stil, svaka osoba vežba na drugačiji način, znači mislim, naravno vežba iste pokrete, ali ima svoj neki stil kako to radi i tako da, eto, to su neke stvari o kojima treba da razmišljamo. Takođe, u budističkoj filozofiji znanje i mudrost se izuzetno cene i isto vrlo je sličan taj proces, zapravo mi imamo to učenje, kada primamo učenja, imamo period refleksije ili kontemplacije i period meditacije. I zapravo kroz taj period, znači jasnoće misli, mi onda dostižemo tu mudrost. Tako da su to faze koje se, da kažemo, koriste prilikom usvajanja znanja i kasnije, naravno, kada želimo da ih primenimo. I zato zapravo meditacija ili ta, da kažemo, mindfulness, kako zovemo, svesna pažnja je izuzetno važna da osvetli taj proces razmišljanja i misli koje su u nama i onda kada mi imamo jasne misli i kada vidimo stvari jasno, mi onda i imamo manje straha, znači ti strahovi nestaju, jel? Znanje je zapravo lek za strah, znanje i mudrost. Tako da, znači, to sve na neki način povezujemo i onda, znači, povezujemo to i sa drugim vrlinama, jer smo govorili o tome da vrlina saosećanja je izuzetno povezana sa vrlinom mudrosti, jer to je to, znači kada vi nekome želite da pomognete, vi morate da imate mudrost da znate kako toj osobi da pomognete ili čak da imate mudrost i saosećanje i znanje, znači da možda toj osobi ne treba pomoć, nego da baš treba da pustite da ta osoba, na primer, sama dođe do nekog zaključka, da je ne namećete svoje mišljenje u želji da je pomognete ili da ne nudite pomoć ako možda je bolje da ta osoba sama reši svoje probleme. A takođe da imate mudrost ako vas neko pita za neki savet ili pomoć, da onda možete da date ispravan odgovor, jer mudrost je zapravo ono što je ispravno, istinito i dobro, znači za dobro drugih ljudi. I na taj način, kombinacijom saosećanja i mudrosti, mi smo osposobljeni da pomažemo drugim ljudima i da ono što činimo bude za njihovu dobrobit, a naravno i za naše bolji i kvalitetniji život. Tako da, eto, to je otprilike za sada sve o vrlini mudrosti i naravno uvežbavajte se i u Tai Chiju i u svesnoj pažnji i meditaciji i učenju i kontemplaciji, da sva ta lepa znanja, veštine i mudrost postanu vaši.